sastanka. Mislim da treba da se sedne i da se razgovara. Svi su to negde poslednjih godina možda u kuloarima pričali, ali niko nije javno rekao hajde da sednemo da razgovaramo, jer ovo pitanje nije pitanje ni Edija Rame, ni bilo kog drugog, ovo je stvarno pitanje Srbije i nas samih u Srbiji kako hoćemo da idemo napred. To daleko od toga da znači da se nešto predaje i daje, to znači jedan ozbiljan razgovor, odgovoran, i mislim da je to dobro.